Nakon nastavka emisije gledan je snimak, Katara i Ša su se opet posvađali i za vreme emisije oni su nastavili sukob i nisu se obazirali na ostale zadrugare. Nemoj da me zajebavaš, ja sam mnogo jača od tebe, rekla je Tara. Ti meni prilaziš, dodao je Ša. Ajde bre beži, ti meni kao šmekerski nešto prilaziš, idi popi pivo, bila je ironična Tara. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.